Svini, jesi zadovoljan X-Maxom? Nezadovoljno. Ozbiljno? Vozi ga 10 godina. Ne, vidim da je stari model i? 2015. Znate, služi me da pustim u drvo super, servis, sad je partner izgubio ovu licencu, pa moraju si u barel za ovlašćeno, ali ovako, u odnosu na vozio sam Bentley, ovoga, počenje, upravljanje, sedenje, ja sam preuzio. A nije da sam frik za Japance, kao, nisu uopšte peli, nego baš mi lego 250. Kvalitet izrade i sve to, okej. Kvalitet izrade i to. Ja sam zadovoljan, kažem, to je sad već 10 godina, nije nov, ali ništa ne lupka, ništa ne šmucka, ako ga čuvaš redovno. A kakvi su novi? Novi trebalo bi da su okej. Mislim da ne prave čute, samo da pričali pare, ako su čuvali nekad. Hvala ti. Dobar dan i dobrodošli u Mudrolije na motorima. Tako je. Elem, kume, ti i ja na istom mestu 1,5 dana otprilike posle kupovine tvog motocikla. Da. Sad hoću ti kažem nešto i svima vama. Ja sam rešio da kupim nov motocikl. Sad, jedna interesantna stvar, nikada u životu ništa novo nisam kupio, niti automobil, niti motocikl, pa čak nisam ni bicikl. I bicikl ti bio polovan? Znači, i bicikl koji sam kupovao sam polovan, jedino što sam dobio od roditelja tamo u ne znam kom razredu, onaj rog neki, petobrzinac ili šta već. Znači, ovako, ne kupujem veliki motocikl, kupujem motocikl za grad. Znači, ideja mi je, pošto Vespa je Vespa, nije skuter. I ona je nežna i u prethodnom videu sam sve objasnio šta je sa njom. To je nešto što svako treba da ima kao jedan od motocikala, znači to je nešto predivno, stvarno prelepo. I nema govora o tome. Ali jednostavno radna mašina za grad. Znači ja pričam o tome, radnoj mašini za grad. To ti treba za razliku od Vespe, koja je uživanje i vožnjica i kafica i sve ostalo, ali... I forica, i šmekerica, i sve saca. Da. Samo nije radna mašinica. I rešio sam da prodam Vespu, da te pare uložim u kao depozit, to jest nije depozit, nego kako se zove, učešće. Učešće, tako je. I da ostatak, dok traje otprilike garantni rok, možda i kraće, isplatim taj skuter, da kažemo, neki malo veći skuter, da može 2 ljudi da sedne, da ima mnogo prtljaga, da ima upravljivost, da ne bude... Veći točak. Veći točak, to mi je jedna od najbitnijih stvari sa Vespom, ti kad pređeš preko pikavca osjetiš pikavac. Koliko god on mekan bio, čak i oni bez filtera pikavac osjetiš. Ali, tako da, poslije ću reći šta mi sve od toga treba i onda već intenzivno, stvarno, zadnjih par meseci surfujem, tražim, gledam šta ću, kako ću i prvo sam našao nekih 13 modela, a onda sam skapirao da par tih modela ne postoji kod nas da se kupi. Svetski. Tako da, evo, ovdje imam spisak nekih stvari, evo što bih ti možda izložio, vidi, ja sam bio ažuran, pa sam napravio tabelu. Excel tabela, da. Ja volim papir i olovku više nego... I to ono što su mi bitne, zapremina, snaga, težina, nosivost, to mi je jedna od bitnih stvari, jer ja sam težak čovjek za nošenje. Još ako neko sedne, vidi, test izdržljivosti će biti kad sednemo ti i ja na jedan motor i provozamo krug. I ako on to lepo povuče, znači može i doreš njivu sa njim. Zapremina rezervoara, bitno mi je, na primjer, Vespa ima 8 litara, ti pređeš 120 km po gradu, tankaj se. Potrošnja, naravno, prednji, zadnji točak, veličina točka, visina sedišta mi isto jako bitna. Zapremina prtljažnika, to je onog prostora ispod sedišta i da može da se stavi case. Da, to mi je jako bitno. Da ima ABS i ASC, to je sistem protiv proklizavanja. To sa Vespom po gradu sam x puta mi spasilo da ne padne. Ali stvarno, i tačno, i uvek ga osetim kad odradi svoje i to je fenomenalna stvar. Sad ovde cena, kreditiranje, garancija, servisni intervali, cene servisa, to ćemo saznati
kad budemo bili direktno, ponuo sam i olovku. E sad, šta ovde nema, šta nisam našao da ima, na primjer, Aprilia SR Max 300, to ja mislim da nema niko kod nas. SH 300, ne znam, to ćemo da vidimo da ima, znači, naime, šta ćemo testirati u narednih X epizoda, vidjet ćemo koliko će biti. Yamaha X Max 300, Honda ADV 350, BMW C400 X ili GT, mislim da je GT bolje varijanta, Piaggio Beverly 300, stavio sam i Beverly 400, ali nemam pojma da li nešto ima, nešto nema. Stavio sam i ja Vespu GTS 310, ovu novu, čisto onako, eto. Mislim, ali ona ima isto mali točak, sve isto koji ova tvoja. Mislim, ispada svakako, ali eto, čisto, stvarno volim Vespu i uvek će biti kod mene neka Vespica, makar stara, o tome ćemo nekim drugim pričama, nešto drugo se dešava, bit će Vespa. I kako prodam ovu, uskoro će biti neka Vespa kod mene. Zontes 368 G i E, Sim ADX TG400, ADX 300, mislim da je ovaj ADX TG400 veliki lanac i svašta nešto, Vogue SR4 350 i Honda SH 300. Ja, Honda, dve Honde. Da, SR je kao klasičan skuter sa onim, pošto, zašto mi skuter treba? Znači, da se prevozim po gradu, da se prevozim sa suprugom ili ćerkom po gradu gde treba, da odem u nabavku, da mogu da ponesem gitaru i sve što trebam, da garderobu i opremu kad sviram negde u Beogradu ili oko Beograda, da ponesem opremu za snimanje kada snimam nešto, da li u Beogradu ili oko Beograda, i volio bi da imam malo neke veće... Kratko putovanje? Kratko putovanje neko, da, ono, do 30.000 kilometara u krugu. Šalim se. Znači, donekle da bude udobno, da bude široko, da ima, a da opet bude dovoljno malo za gradski... Za provlačenje? Da, mislim, glupo je sad uzme neki maxi skuter koji izgleda kao BMW i ništa uradio nis. Tako je, treba ti nešto između, ne baš 125 i 150 kubika, a ne baš ni 500. Vidi, 150 kubika, kome treba motocikl za grad? Znači, samo za grad, sam je do sitnice te neke, sve to je najbolje varijante, 150 kubika. Ne troši, mala registracija, sve je super. Manje za provlačenje. Sve je u superlativu, da. A ovako, sve je... Slabo. Mislim, svako ima svoje prohteve. Nikad ne možeš da nađeš ono što je meni mana, tebi je vrlina, ono što tebi je vrlina, meni je mana. Izveš čoveka koji nema 0,1 tonu. Tako da mi ipak tražimo da bude motori za normalne ljude. Jesi uvuko stomak, ali 0,1 tona ili 0,1 tona. Tako da treba da povuče. Taj od 150 kuba, mi stvari, ne daj Bože, žena, ipak mora bude tako nešto, jeste. Ja sam vozio Yamahu, onu Versity 300, ona je bila super. Za dvoje isto, mi išli za Novi Sad, vozali se, išao do Mladenovca i tako dalje. Za ta mala putovanja je bila ok za ono vreme, to je pričam pre 11-12 godina, mislim, kad je bilo. Tako da sad ćemo probati, šta si rekao, X-City sada? Ne, sad smo u Yamahi X-Maxa. X-Max, pa to je slično tog tipa, je sam što je veći. I uvek ćemo, u svakom testu ćemo najverovatno uzeti nešto za tebe. Znači da testiraš nešto što nema veze sa životom ili nešto što je sušta sličnost tvom motociklu koji voziš, pa čisto da napraviš neki komentar. U Yamahi ćeš voziti 3 City. Jesi vozio nekad motocikl sa 3 točka? Boga mi nisam. I to napred 2, nazad 1. Vozi se sa B kategorijom, tako ti ne treba kategorije za to. Tako je. Ajde, vidjet ćemo da li me na raspolaganju, pa ćemo da probamo, da. Da. Nešto da bude interesantno. Si za to da probaš ti uvek nešto? Ja sam rekao, ili Tracer, na primjer, ovde, koji ti je neka konkurencija, ili 3 City, koji je, eto, mislim da nikad nisi vozio, nisam... Potpuno dijametralno, da. Mislim da ni ja nisam nikada vozio... 3 City, da. Ne, to sa 3 točka, nikada. MP3 i to, ti fazoni, da. Nikada. Ne znam, onda ćemo da vidimo u Hondi šta može. BMW-u ćemo da vidimo šta može, ili neki skuter, ili glupo je da voziš isti, ili da uzmemo, viš, mogli bi tamo da uzmemo F800 GS-a da ga testiraš za 25, da vidiš da li ima neke razlike. Da, mislim da nema. Koliko se sećam, ništa nisu menjali. 24. i 25. ista što se tiče BMW-a F800. Ali vidjet ćemo što imaju na stanju, pa će bude nešto interesantno. Da. Ništa, ti imaš nešto da dodaš za skutere, ti si isto vozio si Vespu, da ne kažeš si vozio si Vespu, onu 150 LML. 150 ili 200, sad si više nećem koja je bilo. 150 mislim da je bilo. Moguće, da. Da, pa Vespa je super, ali to je ono baš šminkerski, gradski motorčić, da se provozeš od kafića do kafića, tu po gradu, što ti treba. Barem tad one što sam ja vozio... I do 20-30 km dodeš na kaficu. Ja sam išao, išli smo zajedno u Novi Sad, ja sam išao Vespom. Može. Može. Mučenje. Jeste, to je baš
Ovaj je, da, to je davno bilo baš. Burazer je u stvari kupio, pa sam ja onda vozio, on je vozio vikendom, ja radim danima, tako da je to ispala super kombinacija. Tad sam imao malu decu, pa nisam vikendom nigde išao, smo s decom uvek negde išli, ali super je Vespica, da. A ona Yamaha što sam vozio, to je i dan danas Versity, tam je žao za nju, zato što je stvarno dobar motor, bio odličan agregat, išao je, mogo si po autoputu 140, 150, ma ne osjećam, stvarno je bio dobar što ga tiče, ali nisam mogo zadržim oba. Evo i sad isto, ti pričaš o tim skuterima i o tome i ja razmišljam da bi mogu ja da ne maltretiram BMW-a po gradu, a onda kažem ja uživam bre da ga vozim. Meni je super, nije veliki, znači nisam uzeo 1250, 1300 pa da imam da mi štrči okolo, da mi smeta, mada nije, gledali smo na dvojica, gabaritno je moj sličan tvom. Vrlo sličan. Vrlo sličan, veličina, širina, dužina, samo nema bokser motor, sve ostalo isto. Ali opet meni ne smeta po gradu njega da vozim i ja volim da ga vozim, stvarno, ništa mi to... Sad da pređem na skuter, nekako mi bilo, nije mi to da mi baš treba. A opet bi njega onda parkirao, samo da idem na puteve, malo mi je, bacanje mi je para, bare meni što se tiče to, moje viđenje je tako nešto, tako da, ne znam, evo, sad ćemo da isprobamo sve, možda se i predomislim, da. Ko zna, što se tiče mog posla, meni je skuter za grad keva. Ali stvar. Mada ja još isplaćujem BMW, tako da ja sam daleko od toga sad da se Ali dobro, ti si kupio i novo auto pre 10 godina koliko ima. Isplatio i njega, pa onda... I punta si uzeo novog, ali tako beše bio svoje vremeno? Ne, to je tast uz. Pa dobro, ali je nov, da. Mi smo uzeli, a tast platio. Nikad nisi imao novo prevozno sredstvo, gradsko. Mislim, ne gradsko, nego uopšte bilo koje motorno prevozno sredstvo, pa čak ni na pedale. Kao što sam rekao, da se ne ponavlja. Ništa, to je to. Pre nego što nas digneš u vazduh, Nećemo. Idemo nekim redom, ne znam kojim ćemo redom ići, znam da je samo prvo Yamaha. Idemo tvojim stopama onako kako si, pa da vidimo. Tako sam i ja krenuo, pa idemo dalje, da. Da. Hajmo.